I pozdrav svima, ja sam Ilija. Dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo snimati Minecraft preživljavanja. Dakle, evo su u našoj kući i ja sam dosta toga uradio, ali ne previše stvari. Dobro. Idemo napolje, upravo je spanuo dan. Da vidimo što to novo ima. Uzmemo wooden sword. Dobro, sišli smo i da vidimo što ima novo. Ovdje upravo umro jedan zombi. Dobro. I da, napravit ćemo pečenicu, ali treba nam da bi napravili ovo, kao se zove, stakla, treba će nam pesak. Jer svi znate koji su igrali Minecraft da se peče pesak u pečenici i da tako pravite. Šta je ono do? Ništa. Samo neka mala glupa. Ovo je rudnik. Dobro, istražit ću ovo. Ne znam stvarno šta je ovo ovdje, ali ne bih ga sad istraživo zato što imam wooden sword. A nemam ništa jače od ovog. Zato sad moramo da ih kopamo kod. Tako da pokupimo ovo. Gdje nam je kuća? A ne, ne tamo. Morat ću da napravim wooden pickaxe. Da bi mogli da iskopamo... Da, čekajte. Ovo je dovoljno. Idemo gore u kući da napravimo... wooden pickaxe. Super, iz prve smo se popeli sad, nismo kao u prošloj epizodi, idemo gore, dole, gore, dole i evo uvek padnemo. Dobro. Imam dva pikiksa. Zašto uvijek sve pravim po dva? Dobro. Vidio sam tamo ima kamen, ne bih mrzalo bi me sad da pravim. Ok, idemo. Upao sam na kokošku. Wow, ovo mi se prvi put desilo. Mnogo puta sam pokušavao, se ništa nije desilo. Nije super, jaje. Vidite, tamo sam video imam. A ne, ovo nije običan kamen, mislio sam da je to onaj, znači to nije normalni kamen. A ove ima, o, biljke ove koje rastu. Dobro. Okej. Tako, samo nam kamen sad treba. I možda poneka baklja, ali... Baklje nam ne trebaju baš. Evo, dobro. Odmah sam naišao na...
Nisam znao da ću odmah da naiđem na... Dobro. Nema veze, okej. Skopat ćemo ovo ovako. Čujem pauka, da li ga od napolja čujem ili je ovdje negdje u rudniku. I zombija čujem. A čujem i da pada mrak, u stvari ne čujem nego vidim. To je ovo drvo, da. Evo, požuri. Još nismo krevet napravili, ali kad ga napravimo, ovdje ćemo da... Ovdje možemo da ga stavimo. Ili ovdje. Ovdje ćemo da napravimo opet prozor onda. Da. Idemo ovom ovdje. Ovdje da vidim da li imam drveta, imam slebove. Ne u crafting table. Da stavimo. I to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, samo razvalite like i kliknite subscribe. Pozdrav!